Dobro večer i dobrodošli. Pratite emisiju Razgovor. Moj gost je Živojin Jukanović, advokat. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i bolje vas naša. Gospodine Jukanoviću, danas se navršava 16 godina od napada na autobus Niš ekspresa u selu Livadice kod Podujeva, u kojem je poginulo 12 Srba, 43 povređeno, a izvršioci zločina još uvek nisu kažnjeni. Da li se nešto promenilo u odnosu na prethodnu godinu? U odnosu na prethodnu godinu ili na sami početak, ništa se drugo nije izmenilo, osim što smo ponovo na početku, bez početka. Kad kažem da smo bez početka, ništa se bitno ne događa. Slučaj Livadice jednom je bio pred sudom, kada je maksimalnom kaznom bio kažnjen, odnosno osuđen, kao učesnik u tom događaju, Fjorim Ejupi. Fjorim Ejupi je malo karakteristična ličnost iz dva razloga. Prvo, prvi pritvor uspeo je da pobegne, iako je bio pod nadzorom policije Kvora. Drugi pritvor izdržavao je nešto u Mitrovici, zatim u kazneno-popravnom zavodu Dubrava, a konačno je Vrhovni sud Kosova našao da je takva presuda neodrživa i da nije bilo dovoljno dokaza za osudu. Da li je bilo još osumnjičenih u ovom slučaju osim... Zvanično niko nije do sada, bar da se zna, da znaju oštećeni ili ja kao njihov punomoćnik, nemamo nikakvih obaveštenja da li se i šta radi. Taj slučaj je karakterističan po načinu izvršenja. Pre svega, ja sam i u toku postupka tvrdio da je u momentu izvršenja krivičnog dela na licu mesta moralo biti prisutno najmanje 4 lica, 3 u direktnoj akciji, jer jedno lice nije moglo da izvrši opaljenje. Eksplozivna masa i mesto odakle je ona aktivirana žičanim putem, preko nekih, kako se zovu te, dinamo mašine, sa jedne tačke druga tačka se ne vidi. Što znači da je neko trebao da da signal. A taj neko morao da ima trećeg učesnika koji je video obe tačke. Znači, video je i onog ko daje znak i video je ovoga ko treba da aktivira. Ta uloga je bila prepisana Fjorimu Ejupi zbog toga što je na mestu gde se taj trougao spaja pronađen opušak pikavac od cigarete koji je DNK nađeno da odgovara optuženom Fjorimu Ejupi. Međutim, on je oslobođen. Da li sada očekujete da se ovim slučajem bavi specijalno tužilaštvo Kosova ili pak specijalni sud za ratne zločine koji bi trebalo da počne sa radom ove godine? Vidite, moramo imati u vidu da se to ne događa u toku rata. Prema tome, to jeste zločin, ali nije ratni zločin. Jer nemamo ratni period. Drugo, specijalno tužilaštvo sigurno da bi trebalo da se bavi. A šta je to? Tužilaštvo, iako vrhunski organ gonjenja, po pravilu ne može stići tamo na teren da prikuplja dokaze, informacije i tako dalje. Ono može dati nalog. A kome daje nalog? Policiji. Postavlja se pitanje. Šta je i gde, ko i zašto sme ili može da koči? Nemamo. Svaćite, ako su 4 lica u nečemu učestvovao. Nema teoretske šanse da ozbiljna istraga i ozbiljna nohtenje neće doći do podataka ko su učesnici, a ko li nalogodavci. Ja se bojim da je to bilo režirano unapred, jer je taj konvoj, 3 autobusa su bile u pitanju, konvoj je bio najavljen, znalo se da dolaze, znalo se ko su
Znao se 100% da se u pitanju Srbi koji žele da obiđu grobna mesta svojih povodom zadušnica. To je jedan srpski običaj da se tada posećuju grobna mesta i tako dalje. Znači, sve je bilo poznato. I akt, zločinački akt, učinjen je tendencijano, svesno, sračunato. Sigurno, po načinu izvršenja, po svim okolnostima, a posebno zbog tapkanja u mestu istrage, da neko od moćnika ne želi istinu. Hoće li biti rasvetljen ovaj zločin? Da li se tome nadati? Ne mogu reći da neće biti rasvetljen. On ostaje kao otvoren sve dok se neko ne pronađe. Ali ako nema aktivnosti, ako nema rada, ne može se zločin otkriti. Nisu odgovarali, dakle, počinioci za ovaj napad, ali i za mnoge druge. Evo, pomenut ćemo ubistvo dece u Goraždevcu, ubistvo srpskih žetelaca u Starom Gradskom, ubistvo Dragana Popovića u Klini, kao i druga ubistva Srba na Kosovu. Desetine neotkrivenih slučajeva ima. Upravo nemamo otkrivenih. Ja ću sad reći jedan podatak, da je jedino rasvetljeno ubistvo Malog Popovića iz Gračanice. I to sigurno teško da bi bilo otkriveno, ali smo imali u stanici policije Mešović sastav, bili su i Srbi i znam da je patrola zajedno, jedan učesnik, bili su i jedni i drugi, kada su sustigli vozilo u kome je bio izvršilac, kada su intervenisali i normalno jedini otkriveni zločin, to je to. Dugi niz godina bavite se advokaturom i, kažem, jedan ste od retkih koji je od 99. godine delio sudbinu Srba na Kosovu i u svojoj praksi ste se suočavali sa različitim slučajevima. Bilo je slučajeva pritvaranja Srba pa je bilo potrebno dokazati i krivicu, a i sa druge strane nevinost. Kako vi tumačite, kako gledate na te slučajeve tokom svoje višedecenijske prakse? 99. godine, ja ću za vašu informaciju reći, ja sam pre rata, za vreme rata i posle rata. Celo vreme na Kosovu, od kada sam počeo da se bavim advokaturom. A to je davne 1973. godine. Šta vam mogu reći? Optuživanja posle rata i pritvaranja Srba, to je bio jeftin lov na te pripadnike srpske nacionalnosti. Optuživani su za sve i svašta. Imali smo osudu. Osuđen je Momčilo Trajković, nekadašnji šef službe unutrašnjih poslova u Kosovskoj Kamenici, načelnik te službe. Bio je osuđen 20 godina. Stavljan mu je na teret zločin koji nije počinio. Osuđen je dr. Dragan Nikolić, 12 godina za ubistvo konkretno. Osuđen je Miloš Jokić, 20 godina. Ja sam sve te slučajeve branio. Ponekada je u nekom predmetu učestvao još neko od kolega, jer sam tada imao ispomoć i Srba, advokata iz Srbije i Vojvodine i tako dalje. Da ne zaboravim, kolege iz Mitrovice, koji su onoliko koliko su mogli i koliko su uslovi dopuštali, uključivali se, zavisno od vremena i okolnosti. Ne mogu da kažem da su sudovi bitno podbacili. Jer sve te osude, osim dva slučaja, smatrao bih približno realni. Kada kažem osim dva slučaja, o njima ću reći nešto posebno, a prva oslobađajuća presuda bio je slučaj Momčilović, otac i dva sina. I slučajno, sasvim slučajno, u jednom kontaktu sam čuo od pripadnika 78. bataljona američke vojske,
pravnika inače. Pa kaže, mi imamo to snimljeno, videokamere koje su bile radi obezbeđenja objekata. Da ne pričam kako sam došao do tih snimaka, kada smo te snimke emitovali, verujte, sve je bilo jasno da su oni pucali samo u samoodbrani i ne u pravcu tela. I da žrtva, druga žrtva, nije mogla biti pogođena nikako odakle, sa mesta odakle su delovali. Tada je učinjen jedan dosta veliki napor. To su sudili ozbiljni pravnici. Čak smo iz okoline Vašingtona doveli vojnika, svedoka koji je rekao, ja sam bio na tornju. Ja sam nekog ubio tu i tu. Tu smo identifikovali jednu žrtvu. A da vam kažem koliko je to bilo montirano. Stric ubijenog, član veća. I sad čekajte pravdu. No, sve je srećom završeno onako kako treba. Reću vam doktora Nikolića. On je bio lekar. Istina, stomatolog. Ali je sanitetski radnik, bio u jedinici rezervnog sastava. I bio je smešten u letnicu. Nije pomoglo svedočenje časne sestre, nije pomoglo svedočenje ovog fratra, nije mnogo što što nije pomoglo. Opet, na neki način, privatno sam došao do podatka da žrtva nije sahranjena u svom mestu, nego da je u jednom drugom većem centru i tamo piše tvoja krv, naša sloboda. Znači da je poginuo jedan borac. Kada smo izvršili rekonstrukciju, utvrdili smo da nije mogao biti pogođen sa mesta odakle su svi svedoci tvrdili da se pucalo i gde je poginuo. Znači, bilo je montiranih procesa. Tako da su u to vreme, kod velikog broja slučajeva, došlo do zamene teza. Pa umjesto da neko dokazuje krivicu, a to je optužilac, mi smo bili u situaciji da dokazujemo nevinost. Da vam ne pričam mnogo, 341 krivični predmet sam ja okončao za onih tamo 28 godina, računam, do 1999. Negde sa 12. 14. Dobro. U tih 341 predmet malo je bilo jedno, dva Bugarina, dva, tri Kineza, nešto Roma, uglavnom to su sve bili Srbi. Mnogi od njih ne znaju gdje su oslobođeni. Jer do 6. aprila 2004. godine, kada je donet takozvani privremeni krivični zakonik Kosova, zakon Kosova, suđenja su obavljana i u odsustvu. 341 predmet, mogu da kažem da su moji klijenti i ja zadovoljni. Osim slučaja policajac iz Lipljana i Simić iz Svinjara u Mitrovačkom sudu. Ta dva čovjeka iz tog vremena nosim na duši, ne nosim ih na duši, učinio sam što mogu. Ali nije bilo sluha, nije hteo niko istinu. Za slučaj Simića koji je imao dioptriju 4,5, optužen i osuđen da je kao snajperista delovao na nekom odstojanju. Shvatite, snajperistu koji ima dioptriju 4,5, nosi dioptriju. Da malo popričamo o slučaju Olivera Ivanovića. Apelacioni sud je razmatrao odbranu Ivanovića i doneo odluku o poništenju prvostepene presude i naložio ponovno suđenje. Da li je ispravno ovo što sam sada rekao? Vidite, presuda kojom je Oliver Ivanović osuđen na 9 godina, ja sam učesnik u tom pretresu, branio sam profesora Lazovića, sigurno nije se očekivalo da bude potvrđen.
Oliver Ivanović je imao dva dobra branioca koji su uradili i stručno i kompletno sve ono što je mogla odbrana da učini. Oliver Ivanović je optužen je bio i za krivična dela posle 1999. godine. Oliver Ivanović je osuđen za krivično delo za koje čak bih mogao da budem i svedok zbog toga što sam u tim danima, ratnim danima, bio u Prištini, a Oliver Ivanović je bio rukovodilac finansijsko-komercijalne službe u ovom preduzeću. Bili su smešteni u centru Prištine. Dobro, nećemo sada o detaljima, ali... Tako da smo se sretali vrlo često. Vrlo često. Šta se dogodilo? Bilo je lažnih svedočenja, bilo je svega. Mislim da je apelacioni sud ovom presudom pokazao i dovoljno stručnosti i da je sa dosta pažnje razmotrio predmet kao celinu. U tom predmetu je bilo 5 Srba optuženih, među kojima su 4 oslobođena, a Oliver Ivanović osuđen. Bila je žalba tužioca. Žalba tužioca je odbačena. Što znači da je presuda u oslobađajućem delu potvrđena. Presuda u osuđujućem delu, koju je izjavio žalbu i sam Oliver, a i njegovi branioci, shvatite, takav je i red da branilac u žalbi traži što traži ili da se predmet vrati. Znači, usvojena je zahtev odbrane. Normalno, pa je poništena ta presuda. I sada će se ponoviti suđenje? Suđenje će se obavezno ponoviti. Ono što apelacioni sud nije učinio, mogao je da ukine i pritvor. Ali on se ogradio, pa je rekao o pritvoru, o daljem pritvoru odlučit će prvostepeni sud u skladu sa zakonskom odredbom koja ga na to obavezuje. To znači da ja očekujem, koliko je moja prognoza realna, vidjet ćemo da će prvostepeni sud ukinuti pritvor. Kako kao pravnik gledate na slučaj Ramuša Haradinaja koji je u Francuskoj gdje je čekao odluku o ekstradiciji Srbije zbog navodnih ratnih zločina? Hoće li on biti oslobođen ili isporučen Srbiji? Ramuš Haradinaj je slučaj pomalo karakterističan po tome što kažu da je suđen i u Haškom tribunalu i da je oslobođen. Ako pogledamo šta je sa tom oslobađajućom presudom i drugim postupcima, najčešće ćemo doći do jednog zaključka. Svedoci su, ne znam, na volšeban ili ne znam koji način, nestajali. Neko je izvršio samoubistvo, neko je otišao u inostranstvo da bi se tamo negde obesio i tako dalje i tako dalje. Prema tome, Ramušovo oslobađajuća presuda vezano za sadašnju optužnicu, kakve informacije ima, nema nikakve međusobne podudarnosti. Naše tužilaštvo je spremilo, a tužilac podigao odgovarajući akt i dali su nove dokaze i nove dokaze. Dokaze koji čak nisu ni bili u Hagu. Ekstradicioni pritvor ili zadržavanje ekstradicionog, pošto klasični pritvor je zamenjen nekom blažom formom, na neki način predstavlja za sada, po mojoj oceni, jednu meru blažeg tretmana prema zadržanom, odnosno licu čija je sloboda ograničena. I taj ekstradicioni pritvor verovatno će biti okončan sad početkom marta, pa će se odlučiti da li će ga ekstradirati Srbiji, nekom specijalnom sudu ovde, Hagu ili ne znam kome. A šta je izvesnije za vas?
da bude oslobođen ili da bude isporučen? Mislim da bi oslobađanje i uz ovoliko zadržavanje pomalo bilo profanisanje pravosudnog sistema i pravosudne međunarodne saradnje. Zašto? Ako su ti dokazi bili toliko neosnovani, vi znate da je bilo zakazan termin kada će se odlučiti, pa dopustimo i da nije bilo dovoljno dokaza o krivici, ali nije bilo dovoljno dokaza ni da se ukine ta mera ekstradicionog pritvora. Prema tome, najverovatnije da ja očekujem da će biti neko rešenje, možda ne ekstradicija Srbiji, ali da će se nešto preduzeti, jer bi u protivnom bilo vrlo providno da to nije odluka sudskih organa i sudskih institucija, već da se, kako kažu, politika čim uđe na vrata, pravda izlazi i kroz prozor, jer nema vremena. Sa hapšenjem Haradinaja aktualizovano je pitanje poternica. Imamo na jednoj strani 57 poternica specijalnog tužilaštva Kosova. Ne zna se ko je na poternicama. Mediji su preneli da postoji sumnja da su u pitanju Srbi. A na drugoj strani imamo nekih stotinak poternice koje je specijalno tužilaštvo Srbije za ratne zločine izdalo i koje vodi protiv lica koja su osumnjičena za ratne zločine. Vidite, to što se ne znaju lica koja su na poternici je normalna pojava. Jer bi poternica sama za sebe gubila svrhu. Da bi poternica bila izdata, trebalo je tužilaštvo da preduzme sve one prethodne radnje, da se pribave, da se pozovu, da se pritvore, da. Kada sve to nije moglo da se uradi iz bilo kog razloga, bekstvo, nedostupnost, ne znam šta, izdaje se specijalna poternica. Za mene taj postupak, ni onaj u Srbiji, ni ovaj ovamo, nisu ništa ni neobično, ni nezakonito. Ali, šta je karakteristično? Objavljuje se cifra od 57 poternica kad dan nakon ekstradicionog pritvora Ramuša Haradinaja. Na neki način čini mi se da se time kao htelo nešto reći, kao da evo, sad mi i tako dalje. Tu vidite neku vezu. Ja vidim neku vezu jer eto, zašto bi dan posle toga. Druga stvar zbog koje mislim da je taj ekstradicioni pritvor neukusno otišao u etar, jer je samo mogao proizvesti sledeće. Nesigurnost Srba koji su na Kosovu i upozorenje bezmalo može vam se svašta desiti ako se bilo kako možete spasavati, jer svi mogu strahovati. Zašto kaže mogu? Kaže se, mogao bi mi neko prigovoriti zašto bi se plašio neko ko zna da nije kriv. Pa imali smo... Pričali smo to. Pričali smo o to. Ni kriv, ni dužan, pa odrapi 20 mjeseci, 30 mjeseci, 12 mjeseci. Znači, to je to. I druga stvar, verovatno svi pozivi mnogih institucija, organizacija, lokalnih i ino, kažu stvaraju se uslovi da se vrate Srbi, da ovo, da ono. Zar to nije poruka? Ako smete, dođite. Da zaključim, mislim da je krajnje neukusno objavljena. Ne ulazim u to da li su osnovane poternice, da li nisu, jer u krajnjoj liniji ne znam ni ko su ti ljudi. Jednako mogu biti i Albanci ili iz drugih etničkih sastava, kao i Srbi. Prema tome, vreme kako se i način kako je otišlo u etar nisu primereni. Da li bi mogao slučajem, Haradine, da se pozabavi specijalni sud za ratne zločine, da se slučaj, dakle, preda ovom
sudu koji bi trebalo da počne. Pa vidi se, imamo mi slučajeve da su Srbi osudili neke Srbe u Srbiji za ratne zločine počinjene na Kosovu. Izrečeno je nekoliko kazni. Šta se događa? Nad Srbima su vršeni zločini. To ne može poreći niko. Ali interesantno je da niko još ne odgovara. Ostavimo sad dalje Ramuš Haradinaj. Ali neki Ramuš jeste, nekih Ramuša mora biti. Ja očekujem normalno da će taj sud verovatno preduzeti neke mere gonjenja. To je dug pred istorijom, pred moralom, pred civilizovanim svetom. Ne možemo grozne zločine prećutati kao da nisu se dogodili i da niko nije kriv. Ja isključujem u ratu ono što se ginulo. Rat je krvavi obračun. I to bih nekako, sve ono što se zove borba i rat, ajmo i kolateralne ili ne znam kakve slučajeve, ali imate monstruozne zločine koji su učinjeni. Pomenuli ste malo pre. Goraždevac, pomenuli ste Žeteoce, pomenuli ste Popovića. Popović u Klini, zna se ko je u njegovoj kući, zna se komu nije dozvolio da koristi imanje. I sigurno nije došao niko iz Kine ni iz Tirane da dođe da ga likvidira. Hoćemo li dobiti odgovore od ovog suda koji je počinio zločine od 1998. do 2000. Kako je najavljeno da će se baviti upravo ovim periodom? Koliko bude, ja kažem, koliko bude političke volje, koliko zaista država Kosovo ili kako god hoćete je zoviti, nadležni u Kosovu, želeli ili ne želeli, rezultat će zavisti od toga. Ako se stvarno, što bi deca rekla istinski, želi utvrditi istina, ona će biti lako dostupna. Šta je sa onim zločinima koji su počinjeni kasnije ili ranije pre ovog perioda? Dakle, nisu od 98. do 2000. nego kasnije, 2001. 2. 3. godine. Hoće li se njime baviti specijalno tužilaštvo Kosova? Evo, imamo i izjavu šefice Oleksa koja je rekla da će neki od slučajeva ratnih zločina koji nisu obuhvaćeni izveštajem Dika Martija biti prosleđeni lokalnim institucijama na Kosovu. Vidite, sudovi na Kosovu mogu suditi. Normalno. Specijalni sud još i nema. Prema tome, ako će Eulex ustupati bilo kome, on nema kome da ustupi nego lokalnim sudovima. Mi imamo u lokalnim sudovima još sada i sada prisutne sudije iz sastava Eulexa. E sad, da li će to biti mešovita veća ili ne, to je pitanje konkretnog slučaja uvek. Mi pričamo o specijalnom sudu, o specijalnom ovom, toga nemamo još. Recite mi kako komentarišete formiranje Komisije za istinu i pomirenje koja je osnovana na inicijativu predsjednika Kosova Hašima Tačija. Kako vi gledate na ovaj proces? Vidite, svaka komisija i svako pomirenje, ja po tim pomirenjem kao kvalitet mogu da vidim ili da prihvatim samo to da mi uspostavimo normalne odnose za suživot. Pomirenje ne znači, ne može se miriti nije niko za ne znam čijeg sina ili ne znam šta, ili da opraštaju neke zločine. Pitanje je šta bi s tim pomirenjem... Šta je preduslov za istinu i pomirenje? Preduslov je za pomirenje, bio bi preduslov sigurno da kažemo ili da optužimo ili da izvedemo pred lice pravde, pa makar kako, kakav ishod bio, naravno normalno, ja kažem, pravde, a pretpostavljam pravičan ishod, onda bismo mogli da idemo
u te, ta pomirenja. Ali pomirenju treba da prethodi još nešto drugo. Dajte da uspostavimo normalan komunikacioni odnos. Pazite, jedan voz napravi haos. Ne znam, ako tražimo uvek sitnicu, pa ćemo kod komšije uvek videti nešto što malo uveličamo i ako nekad i neka gorka pilula se ne proguta, nema šanse da se uspostavi normalan red. Pomirenje bi za mene značilo mnogo. Znate zašto? Mi sad uzgajamo generacije koja zadajamo mržnju. Zašto? Albanska deca ne mogu ništa videti u Srbima i Srbiji sem neprijatelja. Jer odrastaju u toj klimi. Mi već 20 godina imamo nezdravu klimu, a to su generacije koje će danas, sutra, one su već stasale. One nemaju predstavu. Zbog albanske dece, zbog Albanaca, treba mnoge stvari izvesti i procesuirati na sudu. Da ne bude samo da su neki tamo, s one strane, krivi, da su oni zločinci, da ovo. Ja ću vam malo da napravim jednu ekskurziju. Srbi u svojoj istoriji nikad nisu imali osvajačke rata. Priče su sve drugo. A mi sad ispade da je Srbija nekad porobila Makedoniju, pa porobila Sloveniju, pa porobila Hrvatsku. Umjesto oslobodila, rekli smo, zamenili smo teze. A da vas samo podsjetim na jedan detalj koji mi je onako ponekad karakterističan. Početak bune na Dahije. Guslarska ona pesma. Trči Đorđe od grada do grada i građane dovikuje Turke. Čujete li vi Turci građani? Na gradovima otvorite vrata, između sebe dajte zulumčare. Znači, nećemo da bijemo narod, hoćemo zločince, zulumčare. Znači, i tada, 500 godina ropstva, strahote, sve, opet dajte zulumčare. Nismo genocidan narod, nismo zločinački narod. Srbi su pomalo, ja ne propagiram, ali istorija nam kaže da ti Srbi nisu tako crni kako nas je svet doživeo. Ja sam imao prilike da kontaktiram sa ne znam kim od ovih koji su tu gostovali kao vojnici, kao misionari, kao sudije, tužioci i tako dalje. Pa znate da bezmalo mislili su da su to, da smo mi neki divlji narod koji je juče jedva sišao s drveta. I ja sam čak morao da pribavljam nekakve zakonike, Dušanovi i ovo i ono, da im kažem, evo bre ljudi, ovde se pre 800-700 godina govorilo o pravu, o civilizaciji, o mnogo čemu. Kada su pregovarali sa Bikom koji sedi u Americi, ovde se jelo sa pozlaćenim priborom. Predstavljeni smo vrlo loše. Mogu da kažem da se to, kakav utisak stiče, nešto od toga menja sad, put na bolje. Svet malo saznaje istine što više o nama i mislim da u tom pravcu svi naši treba da čine nešto više. I na kraju samo kratko, da li pravosuđe, pravosudni organi, tužilaštvo, ovakvi kakvi sada jesu, da li imaju kapacitete da se uhvati u koštac sa ovim slučajevima koji se tiču ratnih zločina? Postoji jedna stvar. Neko nije hteo da stvori dobru policiju i dobar pravosudni sistem. Kad to kažem, bilo je dobrih ljudi, dosta čestitih građana, obrazovanih, stručnih, koji su radili u institucijama do
98. da ne kažem 99. Tu je bilo vrsnih policajaca. Jedan broj njih, verovatno, iz ko zna kojih pobuda, nije se priključio na vreme u ČK-u. I ti su odbačeni. Umjesto da smo njih angažovali, da su oni došli. To se isto dogodilo sa drugim strukama. Radio je u vreme Slobodana Milošića. Pa on je bio rođen i morao je da živi u vreme Slobodana ili ne znam. A zaboravljamo da 81. godine nije bio Slobodan. Da bežimo od istine. Sve dok budu Albanci pričali svojoj deci, svojoj narodu, da su Srbi krivi za sve ili obrnuto. Da nijedan Srbin nije počinio zločin, ako bismo tvrdili, i to nije tačno. I to nije tačno. Ali tamo u Srbiji se za te zločine odgovara. Pa vi ste vidjeli, svet je bio u zabludi i još ne znam da li je ozdravio. Vidjeli ste da je Haški tribunal sudio uglavnom Srbima. Serijski oslobađao ovoga ili ono. Ja sam bio i tamo nekoliko dana, nije ni važno. Bio sam da vidim, da čujem i tako dalje. Uslovi, dobra volja. Ako želimo istinu, istina nije nedostupna. Istina je tu. A da li je želimo, to je posebno. Gospodine Kanoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Razgovor. Moj gost je bio advokat Živonju Kanović. Ja sam Siniša Kostić i želim vam prijatno večer. Ostanite dalje uz RTK2.